ćemo malo da igramo Brawl Stars, malo da se tu pojavimo jer smo dugo igrali jedan na jedan serijale, bla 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 bla. Sad u zadnjih nedelju dana mislim da nisam snimao video, šta je mene? Oh my god, a zadnji video kad sam počeo da igram jedan na jedan serijal, samo sam te video snimao, moram malo da prestanem, brate, svakog pobeđujem. Pobedio bi još i Guila tamo, Lave, Katineksa, Marka, da li Tineksa znam da bi pobedio jer on samo auto ima, tako da. A da ima šta nam to ima free u shopu, wow, super. Inače, samo mi treba malo coinsa da bih mogu sad Dynamo Eagle Power level 9 jer mogu sad da ga upgradem. Još malo će mi Dynamo Power level 9, samo što imam dovoljno coinsa i ne mogu da ga upgradem. Ali imat će se, kad ta će se imati. Tako da ljudi moji, vreme je... To skoro niko nije aktivan. Pa zato što niko ne voli Brawl Stars. Jao, ima zato što niko ne voli Brawl Stars. Jao, i brate mili. Ljudi moji, ajmo mi da odigramo jedan gimmick sa, s kim bismo mogli da odigramo, a? Pa mogo bi da odigram malo s Tikom jer s njim nisam, a ne stanem, da odigram malo s Tikom jer sam s njim jako loš pa da ga malo uvežbam zato što sam preloš s njim pa da bude malo bolji, razumiješ? Ok ljudi moji, idemo Faster for me in map. Neh, to je ona mapa, nešto je naj... Svi igraju oko 1 sat. Jebi ga. Ma ne bre, kako ja ovo pričam, brate? Jo, idemo ljudi moji u game, idemo da odvalimo ove... Šta god da su stranci sa Tikom. Najjači Tik na Balkanu sam ja. Jao, jurate, mili. Najgori ti. Oh my god, ovo ima da bude jako teško. E, da evo vidiš, odmah kolet, Nam pojim kako se priča. Ajde, gotovo sam ja sad od ovog, jer mi nema spasa, razumiješ? Ali dobro što mogu da pucam ovdje malo, da nađem ove likove, da punim multu, što je super. Ali zato nikog nisam ni našao. Evo doništimo malo ovog, šta će nam tu. Jednog udara me ubio, mora da se šališ! Kako mi se jednog udara ubio? Pokušaj broj 2, dačo nemoj sad ovo da zezneš, pa već si zezno za malo te ovaj nije iz jednog udarca ubio. Inače svako mene može da je jedan udarca, zato što igra s Tikom koji ima 2350 trofeja. Ima on toliko trofeja. Imao bi najviše trofeja. Nikad imao. Nadam se da ćemo imati malo sreće u Brawl Ballu. Jupi! Ajde, dobri čoveče, ajde da damo gol, ako ga ti ne daš, ne znam sad da li ovaj dao auto gol, moj neki igrač dao gol. Nemam pojma, ali znam da ću ja sad da dam gol. A što je lagano, tako da, evo ga, bum. Neću više nikad igram ovu. Oh yeah, ko je sad dao gol, a? Prvi nikad.
kad i to još star player. Ha, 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 ha. Jej, rešio sam ovaj quest. Blablabla, jupi. Ja sad imam ovo da dobijam coinse. Gle, koliko ja od imam online, šta je čoveče ovo? Šta je? Šta će sad da napiše? Ja pojma nemam. Pariramo. Ne mogu sad snimati video za YouTube. A sigurno ću sad reći kako mi se zove kan. A sigurno... Suba ću te... E, konačno ću se vratiti na 80 subscribera, hvala Bogu. Danilo YouTube, tako. Ne. Nego, Danilo... Ne. Danilo Vic Games. Ima 79 ili... 80 subova. Eto ti. Ljudi! A daj, vrate! Jel me se znaš? Jel me se znaš da nije neki bra... A toliko bih volao da sam sad dobio Brawlera. A daj. Ništa. Igrat ćemo malo s Rikom, da ga taman dignemo i na 20. rank, ali... Sad imam oba gadgeta za El Primo. Super. Ljudi moji, da li digram Brawl Ball ili ću Showdown? Ajde, Showdown. Imam ovdje za 250. A ovdje za 200. Dobro, igrat ću Showdown zato što dobijam, znate. Inače, ljudi moji, ako i vi želite da igrate sa mnom, da budete u videu ili jedan na jedan protiv mene, znači, samo morate da uđete u moj klub. Ajde, učitaj se više. Ti se ovo ikad učitati, brate, nimam ja uopšte internet. Ok, ljudi moji, preko sutra ću vam ja objasniti u koji klub da uđete. Čekaj, moram ja da izađem odavde pa da ponovno uđem, loš mi intro. Da, ljudi moji, trebate da uđete u ovaj klub Srpska legenda da biste mogli da igrate sa mnom ili znate tako nešto. A mi bi trebalo da se bacimo, da se baci... Dobre, dobro, ostaje da vidim profil, čoveč, imam samo 200 trofeja. Ok, ljudi moji, vrijeme da ujubujem Showdown, gdje je brani? Nisam seljak. Evo, ljudi moji, evo, koliko to... Nisi offline, izvini, Charlie, nisi offline, dobar si, dobar si. Nemoj se uveren da napadaš, please. Napada na ne druge, ubij ovog Bula, Viking Bula. Samo ja njega da ubijem. Nisam mogu da ga... Mislim... Shut the fuck up! Okej, nini, gledajte sad ovo. Ja sam Riko, majstor, dizajstor. Majstor, dizajstor. Bravo mi ga. Ajde, čoveče, bre. Eto ti. On mene ne može jednom da udari, već bi mu ubio.
Evo što ja imam malo health, evo što on puno damage-a skida, znači jako puno. Skoro više nego na... Dobro, skida više nego na... Beži, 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 Moguće da ima liku ubi, da se zove. Pe! Pe! Nja, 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 dobro. Dobro je. Eno ti lopta. Dobro. To sam ja sad upravo rekao. Hoće li... Ha, bravo majstore. Bravo majstore, moja asistencija inače. Bitnije je da neko asistira nego da da go, znate. Ako neko bar jednom nekom asistira da da go, bit će star player. Evo, da vam pokažem. E... What the fuck? Pa vidiš koliko sam ja bio boljeni! Ja potrafila i po svemu i ja skiru jednego i dao jednego i ubio ih 50-ra. I meni hoću da kažu da je ovaj majmo star player. Mamrš, neću više nikad igramo ovu igru. Pa ljudi, to bi bilo to od ove super duper epizode, nadam se da vam se nije svidjela, ako nije ostavite like, share, subscribe, zapratite me na Instagramu DaniloDax2011, a mi se vidimo u nekoj drugoj Dream League Soccer epizodi. Pozdrav.